I to znam, pa šumski kad bili, tamo sam bila u, ispod tupižnice sa ovcama. I s jednu drugaricu, mi deca, i stojimo tu na jedan panj. I šumski izašao sa bradom. I mi čut dole, on neke tikve na leđa nosi, sa vodu pošao. I sad naši to stari dedevi, paradedevi. Oni sigurno su davali leba. Ja posle to i kapiramo, nismo znali. I on pogleda i nas vidi. I kaže, nikome ni reč, ovo Bog slego, deda Bog. I mi mislimo to istina. I mi čut, i mene prošlo neko vreme, pa deda išao s ovce i pita me, je li bio neki tamo, ispod tupižnice tamo, kad ste bile na kamen? Rekao, nije. I nije, i nije, i nikad nisam priznala. Ta drugarica moja, onako sestre rekla, ali za, one se zaverile da ne kaže, i nije rekla ni ona, a mala je bila ta sestra. To tako znam, to Tija Šumski. Pa onda, drugo, u školu kad smo bili, puno smo djaci, a škola nije bila, nego je ovako mala škola, djaci mnogo, pa i do podne i od podne. Zvono udari, mi idemo u školu. Pa učitelj, ja nisam znala u školu jako. I samo trojke, a dvojke se prelazilo. Ponavljaš sa tri dvojke, kao sa jedinicama. I on me pita, koliko, kaže, imate ovce? Rekao, 100. Ja znam da su mnogo, ali sam rekla 100. Ni manje, ni više. 100. I ideš da doneseš sira. Već sam pošla u školu. Ideš da doneseš sira, jedan čorbaluk u ruku. Panica, ne čorbaluk. I ja otidem i moji mi davali, davali, jednom ne daju. Kaže, kaže, nema nas. Pa kaže, sutra ćeš da doneseš. On sa majkom bio učitelj, star učitelja, i majka baš oronula. Prede kućina na žene. I kaže, sutra, sutra moji opet ne daju. Nema ih. Dobro, onda sutra. Opet sutra. I na kraj mora ja da kažem, a ne smijem da kažem. Bije nas. Sa prutom pa ruke. Na klupu. Ja rekao, rekli mi da nema više. Pa morala sam da vam kažem tako. I eto, to znam, onda znam kad je bilo, kad su bili partizani, pa jedan je tu u komšiluk imao babu. To je Sibinović momčilo. I dojde kod moje majke, ne sme tamo kod babe dide, nego dođe kod moje majke. I ona u crpulju opeče pogaču, on čeka i napravi mene mitraljez. I sa uzicom ovako na ramo i od suncokret ono pogača. I ja po selo, ko ti napravio momčilo? I neki kaže na moju majku, kaže, dete ti tako priča bre, Lelona, to nisi smela više da kažeš, pa ubili bi ju. Kako to sme da na partizani da daje leba? A ono, rod smo sa njih tako, sve kod moju majku dolazi, ne sme kod babe da otide, a kuća uz kuću tu. I rekao, nikad joj nije doneo ni 100 grama kafu, neki put da je počastio. A drugo tako, od škole na ovamo, kopali smo, sve radimo. Ako smo deca, red, srpu u ruke, sve, sve, sve. Igranke lepo bilo. Oro, ne igranke, oro je bilo. Tad. I svake nedelje idemo na oro. Svake nedelje. Tako. Je li to ovde gde smo sad? Ovde. Ne, nije imao ovaj dom. Aha. Nije, ali tu je bilo, ne ima ovaj dom, pa je tu skupljano. Tu se skupimo i svake nedelje. Uh-huh. Igranka to. Uh-huh. Ali bilo da kao sedenče da se klade ono? I malo, i malo. Pa na pazder. To
se naloži vatra. I tu predumajke, a mi jurimo okolo, ali ne smemo, oće ni izbiju, oće. Majke ne daju, tako i idemo, momci dođu tamo korito za vodu, pa ni prskaju, kuplju, one ni izmlate. Veća rabota i tako. A kažite mi, ovdje su, rekli ste pozder, to znači da su konoplju sadili? Konoplje. I to što se otrese tamo na trlicu i ostane to i skupljamo i ložimo vatru. Ono čas bukne, čas ne. Ali one mora da izađu kad mi hoćemo da idemo. I tako. A kako ste tu konoplju? To se zaseje. Aha. Zaseje se konoplja. Pa onda se obere belke prvo, pa poslije crnke, pa se natopi u vodu, topilo, pa se sedi to 2-3 nedelje u vodu, pa se istopi, pa se osuši, mlati se tamo u reku, u topilo to, izmlati se to da, i poslije se na trlicu radi, otre se para, onda na sa grebenci, pa dok dođe do predenje i do tkanje, koliko to bude. A nosila sam prtenu košulju, plakala sam za prtenu košulju, da mi napravi kad posao na me grebe. Neću, opet boj, što ne nosim posle. I suknje smo nosili od prtena, ja sam 40. godište i znam to sve kad je bilo. A topilo je tu bilo? U reke. Aha. Tu reke bile čiste, ne kao sad, da se baca. Sad to bilo čisto, stravota čisto. A i malo gde si navrne, topilo iskopa se ovako veliko, pa se tu na tope. I idemo svako jutro, to daleko bilo, koliko sam išla, sam 3-4 km da navrnem vodu, da ne susuve. Pa kad sovce otidem sovca, pa i krave. Krave se u štrklju pobegnu, ovce za dremu. Ja plačem, nema i krave. I jedan starac kaže, nemoj da plačeš kod nas gore. A daleko sam otišao 3-4 km tamo, sa sovci i s krave. I ja nemam i krave. Ulegle, kaže, vamo u pojatu, ja ću da izvedem, nemoj da plačeš. Eto, to je tako bilo detinjstvo, strašno, strašno. Sad kažu da je bolje, možda je bolje, ali mi smo stareli. A taj nam bilo lepo, jedva čekamo nedelja da dođe, da nas puste, vidimo. Bude vašar, imali smo 3 vašara. Vašar i deda ide na vašar, a ja dim sobce do podne, pa od podne ću da zaigram koronom, dišla i na vašar. I pevači dolazili kod nas, ova Jasna Kočijašević, Miki Sibinović, Kanarinac, još neki dolazili tu. To se ovde u domu ne može uđe, ne može se uđe, toliko mnogo bilo. Ljudi, eto, seljaci iz okolna sela dolaze, mani za nas je ovo bil mali dom. Učitelj napravio, ali trebalo veći. A sve je gor bilo u kafanu jednu, tako svadbe bile, svadbe. I tako. A na koji dan su vašari ovdje u Bučije? Sveti Marko, Prokoplje i Vrtolama. A zašto imate 3? Ne znam. Tako je. Jednog je ubio grom. Radeli na taj dan i došli na vašar otude vlače jedno dete. I pukne, ljudi puno bili u plevnju, i pukne i njeg ubije vaš. A otac mu radeo na taj dan. Tako se zavatao. Zavatao se da ne bi tije praznici se zavatali zbog to. Pa onda prečista, imamo krsonamo, nosi se litija, posle zabranili
nema li tija ti to zabranio. I tako. Samo taj jedan krst imate u Atri? Mori, imamo puno. A možete da, se, da, da mi kažete koliko krstovi ima ovde? U... Ima, to je prečista, ima trojica, to je na ovu stranu ispod upišnice, ima rusalnica, ima ono gore, ja, kako se zoveše to. Sjetim. Ma puno i krstovi imamo. Ima Pantaleji, ima Sveti Jovan, ima ovo, Trnovica. Ne mogu se za svi sjetim, ali ima puno krstovi. I sad se sve posjeća, to se manulo bilo. Sad je baš onamo, to kod Vašarište, onamo taj prečista. Jedno dete je bilo na operaciju. I plutno krilo mu. I ono je organizovalo, uzelo kolač, ostalo živo, u inostranstvu je bilo. Ostalo živo i povelo kolo. Sve je plakalo kad je ono povelo kolo da igra. Sandrica jedna, baš je lepo dete. Oni sad drže taj krst? Pa bili kolačnici. Bili, pa onda uzme drugi. I tako redom. Ima jedno 10 kuće, tako uzimu si po red. Kome kad red. A to za svaki krst uzimate? Uzimu si svaki, da. Svaki uzne. Jedan bude, pa onda drugi, drugu godin, pa treći, pa tako. A kako taj kolač izgleda? On je napravljen kod kuću? Pa kod kuću, pa se ukrasi sve lepo. Ukrasi se. I kad, koga donese? Pa kolačnik. Aha. Ovaj kolačnik, on donese. I je li još nešto osim? I posluži sve, posluže. I za kolju, jagnje ili prase. Obično jagnje bude. I posluže sve i piće i kolači i... Prvo kolač, pa oko krsi igraju, pa tako. Kako mislite igraju? Pa igraju oko krs kad će da seču kolač. Igru oko. I tako i na Svetiliju gore imamo crkvu, mi Svetiliju. I isto tako, igraju oko crkvu. Tri puta svira muzika i oni igraju oko crkve. I onda, kad to završe, onda... Onda ručak. Ručak. A to jagnje donesu već pečeno? Pa da, pečeno sve postave i posluže, a posle ručak gore ima, kod crkve ima tu gde se postavlja. Ko je hoće, može i kod crkve, tamo pod to gde je napravljeno. Ima za ručak, po stolovi se postaje i tako. Ima i tamo kod prečiste. Isto tako. A posle kako preda taj kolač? Pa četvrtinu, znači na 4 dana se preseče i sa cvetom. Taj srednji cvet predu kolač drugome, ko će da uzme. I šta taj radi taj kolač? Do godine pravi kolač on i slavi. A kažete mi, ti, to su drveni krstovi? Ti? Ne. Nego? Nisu. Od kamena? Od kamena. Od kamena i sve je to ubeleženo kako se zove. Kako. Znači to od starine tu? Ostari. To podizali naši stari. Isto moj paradeda je česme, kad bile česme, navedena voda. Pa česme kroz cijelo selo i stalno ide voda. Posle smo mi, kad smo uveli smo skoro ne odavno pre 20 godina možda, uveđena voda u kuće. Ali od tu vodu selsku, to je ispod upišnice, od tude voda ide. Kako to napravljeno sve.
A to kad ste bili deca, deca su tada imala naravno neke svoje obaveze, vi ste rekli da ste... Obaveze pa i kopanje i na seno i kod ovce i skrave i sve, sve. Nismo, još u školu nisam pošla, ja sam išla s ovcama. Nema sedenji. Oni mi kažu, stani kod kolibe, tamo spavaj s dedu i s babu, nema da ideš kući. Tada si da spavam dok oni dođu. Odmah me izdaju i ustajem i odlazim s ovce, dok je ladovina. A šta ponesete da za jelo? Pa, stalo mi je jedno ovako, zove se za struzi, sira i jedno jaje, a voda nema. Pa gde tamo ovce, gde ima tamo kopanjke, gde piju ovce, mi tu pijemo vodu. Pa nema što da ponesemo, nema flaša, nema ništa. Ima tikvice na ono, padnemo jer ona se razbije i nema ništa. A tamo gde je tu pižnica, ledenica ima. I sad kod tu ledenicu idemo mi, ali ni ne reknu, ni da idemo, nego da idemo, mi si sami odlučimo da će idemo s ovce tamo. I skupimo se da čije idemo, a ono dole led i sad jedna putanjica mala. I sad ne može jedan dire, tu ima kladanac, pijemo vodu, nego se susrićemo, na toliko tesno. Susrićemo se da popadamo i da ne možemo dole, da nema niko da te izvadi, otideš u svet. Nema tu spas, ako bi pada tu, u tu ledenicu. A stalo smo išli tu. I niko nije pao. Strašno bilo detinjstvo, ali lepo nam bilo, baš nam bilo lepo. Deca, kad su, sećamo se kako otidemo u Knjaževac, jao, pa peški, peški jeste. Idemo da nam kupe, kaže, snijete da vam kupimo vistan. Vistan. I mi, lele, sve se snesem da mi kupe. I ne volim s majku da idemo. Ona stiska, pare stiska i vrati se. Ništa ne kupi, ali ja s oca. I on mi kupi i onda marama bilo. Ali mi dve, tri drugarice, otidem ja s oca i on kaže, hoćeš da se ošiš? Reku, hoću. I ja namestim kosu. I kad dojdem, mati da ubije. Kako si naprilo, ovo je čurkalo. Oh, veli, pa bre, idemo, ona majka izravno. I kaže, kad otide dole, ona kao u maramu, jel ima neka da nosi maramu dole, sve su ošišene, sve nameštena kosa. I tako jedna po jedna, ali kad izađemo mi tri, idu, kaže, gospodje, ne gospodice, kaže, idu gospodje iz gornji kraj, mi smo od crkve gore, idu gospodice. Tako im bilo krivo kako se mi oblačimo i tako. A majka i dalje nosila maramu? Majka nosila. Evo, ja nisam nosila maramu do pre 9 godine. Ali sin mi je umro i ja. Eto. A vi ste u žalosti? Da. I muž mi umre posle pet meseca i muž i ja sam živim. A da li vas je majka učila da radite ženske poslove? Sve. Od koliko godine to počne? Sve, da od 8 godine. Počneš jednu vrvčicu ovako, pleteš, pa posle ti kaže kockice da navučiš ruku. Sve sam znala da pletem. I čarape, i džemper, i sve, sve, sve. Sve. Pa onda ne imalo svetlo, nego na lampu. Pa uz lampu ustanem u 4 sati na zimi da ustanem da bi plela. El da se i poigram malko s drugarice, malo igramo karte, malo. Pa kod tu drugaricu njena majka nije naslađala, a moja majka nije davala to, a mi karte. Ajde malo, pa posle grabu pletemo. Ništa ne si isplela. Kad ideš po selo, ništa ne si isplela. Rekao, ma plela sam, že, nego sam ga rasplitala, ono, nema da ideš sutra. Eto, tako je bilo to.
A šta je još drugo moralo da radi žensko dete? I da mesim sam umela. I da skuvam pasulj i ma sve sam umela. Sve mi majka pričala. Pa ovdje se sukale kod nas sa rastakaljkom. I to sam znala kao dete. Pa došla jedna tetka, kaže, lele, tvojevo dete kako suče obge. A ja sam stala na stoličku, mala, i ovo samo, i bacam. Posle po svadbe, ono nije bilo sad, kao sad da se kupe. I idemo, koja zna da suče obge, ide da suče. Pa po 300-400 obge nasučemo za svadbe, prave se gibanice i tako. A da li vas je učila da tkate? I to isto. A od koliko godine to počne? Pa od 10. Ne može da dovatiš dole na, s nogama radiš. Aha. Ali u 2 nita. A u 4 već posle od 14-15 godina. Od 14-15 godine počneš u 4 nita. A ovo... Čim majka izađe, ja odmah. Eli osučem cevke, ma sve radim, sve smo znali da radimo. Ručni rad. Sve. I vezemo i sve. To je deca znala, sad ne znaju ni naša deca. Nemaju pojma, ja sam za unuke. Ja mislim da sam isplela 30 oljaka. A to sad heklano? Heklano. I za pare sam radila i za unuke. I garniture ne pitaj koliko sam isplela. I zavese i svašta. I dobro si vidi. To se sve radilo i to više noću. Noću, posle je došlo, ja sam se udala i svetlo i malo i sve. A tad ne, nego na lampe. A kažite mi, kako ste sa pranjem? Kako je voda bila? Ručno, pa nema, ne imalo ni sapun, pravi se sapun u bakrač. Ali popre ne imalo, to ja znam iz mojih detinjstva, uma se zvalo, pa se to kopa, pa se to pralo.